daje se na znanje. Dobrodošli na 14. Čokanske dobošare. Pokrovitelj manifestacije je opština Čoka. Učesnici su predškolska ustanova Radost iz Čoke, OŠ Jovan Popović Čoka, osnovna škola dr. Tihomir Ostojić iz Ostojićeva, osnovna škola Servo Mihalj iz Padeja, konjički klub Nonius. Pozdravila bih sva udruženja žena i sva kulturno-umetnička društva iz opštine Čoka. Voditelji ovogodišnje manifestacije su gospođa Manda Vuković i gospodin Banka Janoš. Nedeljna zapovest za 1. oktobar 1922. godine. Gospodin načelnik poziva narod, koja je naredba došla od podžupana, da se narod mane luksuza i nakita i balova i pijančenja. Ako toga se ne mane, mora poduzeti druge mere za to postupanje, kada nije bilo radio Maksimaksa, televizije i onog interneta. Novine su jedino mogao da saznaš od mesnog kurira. On ne samo da je imao doboš, već i uniformu, a bio je stalno zaposlen u opštini. Stao bi na svakom ćošku, lupio na doboš, sačekao da se okupi masa i glasno rekao svoje novosti. Hej, dobošari su bili glavne face u selu. Među prvima su znali kada će i gde biti održana neka fešta, kada stiže penzija, kada treba da se plati neka dodatna taksa. Ali i prvi koji su na svojoj koži osjetili raspoloženje naroda prema nekoj novini. Zato je dobošar morao da bude brz na jeziku i duhovit kako bi umirio nezadovoljne. Dragi naši, baš kao u stara vremena, evo nas ovde u Čoki da se ponovo oglase dobošari, nekada prvi nosioci vesti. Dakle, da običaj i tradicija severa Banata ne budu potpuno zaboravljeni, i ove godine su se potrudili organizatori i učesnici 14. festivala Čujte i počujte, jedinstvenog festivala dobošara u Čoki. Lokalna samuprava u saradnji, kao što reče i Dragana Đukić, koja je inače glavna za sve organizator ove manifestacije. Hvala joj na svemu. Dakle, sa svim civilnim organizacijama sa teritorije cele opštine i osnovnom školom. Sada bih pozvala predsjednicu opštine Čoka Stanu Đember da nam se pridruži ovde na sceni, da otvorimo ovaj prvi deo ove manifestacije i da poželimo dobrodošlicu najmlađima. Dobar dan svima i ona potkivanog Mindenkenak. Drago mi je što danas vidim ovoliko dece na 14. čokanskim dobošanima. 14 godina se sećamo, kažu negde da je 1851. čuo se prvi doboš. Draga deco, ovo je prvi deo posvećen vama. Hvala vašim roditeljima i učiteljima što vas danas ovde vidimo i što ćemo imati priliku da uživamo u vašem programu. Vi ste nama uvek na prvom mestu, jer u vama je budućnost. A vama bih poručila da kažete odraslima, dete je dete, a ne igračka za strine i tete. Dete je dete, da ga volite i razumete. Otvoreno je. Jedno malo iznenađenje. Gospođa Crnka iz Sanada želi da pokloni tortu organizatoru. Za sve koji su učestvovali, za gospođu Stanu koja se trudila. Naravno, doboš torta. Molim da se spreme. Prošlogodišnja pobednica nije od prošle godine, od ove je. Hvala lepo, ali ovo joj neće pomoći ukoliko ne bude njena prva ove godine. Ne, šalim se, najlepše hvala, pošto svi znaju da ja ne jedem baš slatko zbog zdravlja, ovo ću pokloniti deci da se to podeli tamo gde budu jeli sendviče. Hvala vam. Živeli.
Zamolila bih sve učesnike i takmičare da dođu ovde sa desne strane bine, da oformimo prvu grupu takmičara. Evo samo jedno pitanje za Draganu, naravno prošle godine ih je bilo oko 20, koliko ove godine imamo malih dobošara? Ove godine, hvala Bogu, na mlađima svet ostaje, 31 dete se prijavilo za takmičara. A tako da imamo i stručni žiri, jel tako? Imamo i stručni žiri. Koji čine? Hoćeš ti? Gospođa Jelena Milošev, profesor srpskog jezika, gospodin Živojin Jurišin i Anita Radušek. I evo, dozvolite da najavimo i prvu grupu naših malih dobošara. A oni su Sara Novaković, prvi razred. Čenge Jenei, prvi razred. Krak Filip, drugi razred. Nataša Miladinov, drugi razred. Viktor Nađ, drugi razred. Danijela Šećerov, treći. I Fani Jakša, treći razred. Čujte i počujte, daje se na znanje. Školska kreda zna da piše i računa. Drugarica naša stara zna ponekad i da šara. Zna ponekad i da crta neko brdo usred vrta. Ali ne zna i ne mora u devet u krevet. Čujte i počujte, daje se na znanje. Figyelem, figyelem, köszíré tétetik, a kirakodó vásár most elkezdődik. Tetőn a nap, áll a vásár, faluszéli nagy nyárfánál. Árnyékot ad a sok sátor, fénylik kendőlebben fátyol. Bábos késes csizmadia, van mit szemnek bámulnia. Gyere velem a vásárba, fussunk oda hamarjába. Vehetsz majd ott minden szépet, ha nincs pénzed, majd csak nézed. Deco, čujte i počujte, jedan je bumbar bio ljut, na kišu, na pčele, na suncu krečut. Napao nije ni kišu, ni pčele, ni suncukret. Već malo dete. Ako primetite bumbara tog, zovite ujaka mog. Figyelem, figyelem, vásár, vásár, mihány napi vásár. Sógorasszony, komám uram, ipa napa, fia lánya, jöjjön, jöjjön a vásárra. Eladó, eladó, van itt minden, ami kell. Ez sípol, az kelepel, amaz pedig kalapál. Áll a vásár, áll a bál. Cirókából, marókából, friss szállítmány érkezett. Egyedemből, begyedemből, tessék kérem két szelet, megéri nem drága, három bukment az ára. Ez itt sós, az meg édes, kóstolja meg a kéhes, teljék meg vele a hasa, én meg hadd mehessek haza farig csinálni rigmusokat. Tessék, tessék, most vegyenek. Jaj, azt hiszem, berekedek. Čujte i počujte, daje se na znanje. Petru Periću Peri iz jednog sela mala, od umivanja stalna, rasle i porasle velike uši. Lekar stari javio je svima, poručite Peri, zabranjuje mu da se umiva.
elszíri tétetik. Ma reggel 7 órakor Bori néni ablakából eltűnt kedvenc almás pitéje. Felhívom a lakosság figyelmét, hogy aki látott vagy hallott valamit, az jelentkezzen a Kutyafogó utca 6-os szám alatt. Ha becsületes megtaláló jutalomban részesül, ami egy gereszt fokhagyma, 2 fej vörös hagyma, valamint egy tambura tök. Daj se na znanje. Daće se u našoj maloj, ali odebrani čoki. Dana 29. septembra održati gitarijada. Pardon, dobošarijada. Očekuje vas takmičenje za najlepšu laboš. Pardon, doboš tortu. Izložba kućnih, pardon, ručnih radova. Bogat kulturno-umetnički projekat. Pardon, program. Šarolik lašar, vašar. Svečani fil, pardon, defile malih i velikih dobošara. Obavezno sa sobom poneti dobru volju i osmeh, a ko to ne bude imao, za to će se pobrinuti dobra domaća šljivovica. Šalu na stranu, srdečno vas očekujemo u našoj maloj čoki, zabavit će se svi od najmlađih do najstarijih u našem programu. Uživajte i dobro se provedite, da lepše spavate. A sad odoh ja. Oh,
rastaju se dan i noć, diko laku noć. Zalio se ruzmarin, diki naš šešir. Rastaju se dan i noć, diko laku noć. Šešir, rastaju se dan i noć, diko laku noć. Zalio se ruzmarin, diki naš šešir. Rastaju se dan i noć, diko laku noć. Čujte, da se ne znaje, ovo
obaveštaju se roditelji da deca danas neće ići u školu jer je učitelju Jordanu pobegla koza Juca. Dotiču moraju je svi tražiti kao bi našli pre mraka. Komšinica Mara metnila na sud komšinicu Zuzu, jer je ista širila ga da prosti.
oprostite donji veš pod Marin prozor. Zbog toga je Marin muž Milan, blenuću donji veš, komšinice Zuzke, završio u bolnici, jer je tako zveknuo glavom u ram prozora. Te, eno ga leži kući proštepan ki organ. Ovim povodom sredski načelnik moli sve snaše da svoj donji veš sušu u kući dok sud ne prođe, da ne bi bilo problema, jer je dom zdravlja sav konac na Milana potrošio. Aj, u zdravlje i čuvajte svoje glave. Godinama ista priča traje, nesrećena šetnja ne prestaje. Ja i dalje idem na tu stranu, moram ući u istu kafanu. A kafana mala zadimljena, čuva spomen na stara vremena. I križavom se treći vira, jedan stari na bas primu svira. I ko svira i potajno plače, i spominje sve dobre svirače. I seća se one pesme stare, kad se mese sprema na spavanje. Jone, jone, jonole, turice to ne vole, ove usce pijane, svašta sviraju. Jone, jone, jonole, turice to ne vole, ove usce pijane, ružno sviraju. Kad sam bio mala džalovacima, jedna me mama volela, divno duka, a još lepši stas. Za oca je to najveća stvar. Kad sam bio mlađa lovacija, jedna me mama volela, divno duka, a još lepši stas. Za oca je to najveća stvar. Hitra noga, medra čelo, daj curice, curice belo, meni svaka ljubice da, eto kako živi mora stvar. Kad uveče pođem u lovija, isprati me moja Andrijana, nekoliko poljubaca da. I sa srećom kulo pođem ja, kad bi ljudi moj živo znali, svi bi redom svim si postali. Uživanje na sve strane bud, ima lepše, ima bolje kud. Zec, lisica, ja repica, ime ja paduka, repelica, pa i volu, igrica, i pokoja komšinica jo. Kad moja suknja plava, zbog nje me boli glava, svaki dan. Te tvoje plave oči, ne daju se na noći nikako. I zato stalo luka, ovdje mi traži. I zato stalo lutam, ovdje tražeći uporno. Zbog moje suknje plave, srce je moje stalo sumorno. Svaki put kad te vidim, poželim da ti priđem na zavu. Neki mi kaže da si devojka, neki da si ludaka. I zato stalno lutam, potrebno tražeći uporno. Zbog moje suknje plave, srce je moje stalo sumorno.
Baca bio vojnik u tom stoboju. Vraća sam se u kasarnu prečoru i pod prozor spazih jednu zastiricu. Kak si je odnosli na buzi svoju? Paro, marice, mlada, krojačice, izgore mi srce moje gotovo. Paro, marice, mlada, krojačice, izgore mi srce moje gotovo. Za mašinom štila li je, pita li je o pisiri čija je. Ne pitajte za pisiri čija sam, odite me vašo kući vaša sam. Paro, marice mlada, krojačice, izgore mi srce moje za tobo. Paro, marice mlada, krojačice, izgore mi srce moje za tobo. Ako je dobro veš ti, nemoj mi se vraćati, neću lažno koga pa, radije ću žive sad. Ako je dobro veš ti, nemoj mi se vraćati, neću lažno koga pa, radije ću žive sad. Ovo tu još je uvek smen, a u mom polako pada sen. Ako je dovoljš ti, nemoj mi se vraćati. Neću lažno doka pan, radije ću živet sam. Mošt mar mi ragošari, mošt mar mar sredari. Thank you.
Na samom početku nekoliko zanimljivih informacija koje će sigurno biti interesantne kada je čoka u pitanju. Naime, prvi dobošari pojavili su se u 18. veku, a njih su potisnuli trubasti zvučnici. Glasonoša bi smišljao doskočice kako narod na nepovoljnu vest ne bi negodovao. Dobošar je bio jedina spona između vlasti i nepismenog naroda. A daje se građanstvu na znanje da će Arhiv Vojvodine iz Novog Sada uskoro iz pera višeg arhiviste Ljubice Budać objaviti knjigu o dobošarima, prvu ne samo u Vojvodini, nego i u celoj Srbiji, a gde će naravno kao jedini nosioci tradicije biti čokani. Dobar dan svima, Jona Potkivanog Mindenkinek. Pozdravljam vas u ime lokalne samouprave, glavnog pokrovitelja 14. čokanskih dobošara. Kada sam pre 3 godine stajala na ovom mestu, oni koji su bili prisutni znaju da sam rekla da ćemo se zajedno sa svojim timom truditi da se povežemo, da se jako malo poznajemo na 60 km udaljenosti, da ćemo povezati i Vrbicu, i Monoštor, i Crnu Baru, i Čoku, i Sanad, i Ostojićevo, i Jazavo, i Padej, i da ćemo zajednički pokazati šta sve to mi umemo i znamo, da ćemo čuvati tradiciju i da ćemo gledati u budućnost, da ćemo u vreme elektronike sačuvati zvuk doboša i zvuk onih predaka naših, jer neka pisma kažu da se prvi bubanj javio 1851. godine na području Banata. Kao što vidite, mi smo danas tu. Moja je želja da tako nastavimo i možda za neka 2 veka neke buduće generacije isto tako budu čuvale tradiciju, a svima vama želim dobro zdravlje i da se sledeće godine vidimo na ovom mestu. Završit ću stihovima našeg velikog vojvođanskog pesnika Mike Antića, koji u svakom segmentu života znače. Važno je možda i to da znamo. Čovek je željen tek ako želi. I ako celog sebe damo, tek tada možemo i biti celi. Saznaćemo tek ako tražimo reči iskrene, istovetne. I samo onda, kad i mi tražimo, moći će neko i nas da sretne. A sada pozivam Vuka Radojevića, pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, našeg velikog prijatelja, iz čijeg sekretarijata su ponikli svi ovi atarski putevi i mnoge investicije, da vam se obrati. Hvala. Poštovani gosti, dragi domaćini, uvaženi dobošari, veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam danas ovde sa vama u okviru 14. po redu čokanskih dobošarskih dana. Veliko mi je zadovoljstvo zato što upravo ovo jesu manifestacije koje na najbolji način čuvaju kulturnu baštinu, tradiciju i običaje. Nekada davno upravo se na ovaj način prenosila najvažnija informacija, a sada, zahvaljujući vama, dobošarima, čuvam uspomenu na tu tradiciju, na taj lep običaj i drago mi je što ima mnogo mladih koji su uključeni u ove aktivnosti. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, svestan značaja održavanja ovakvih manifestacija sa aspekta očuvanja tradicije, običaja, ali isto tako značaja za samu lokalnu sredinu i finansijski podržava organizaciju ovakvih manifestacija. Meni je drago da u eri modernih tehnologija vi ovde u Čoki ne zaboravljate ono što je naša tradicija, ono što su stari običaji i što na ovaj način negujete uspomenu upravo na ta vremena. Takođe, ovu priliku želim da iskoristim upravo ovo što je predsednica opštine pomenula, jednu dobru kvalitetnu saradnju između opštine Čoka i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Evo, mi smo za ove 3 godine imali zajedničkih projekata u vrednosti od oko 90 miliona dinara. Dakle, bilo da su u pitanju atarski putevi, da li je u pitanju vodovodna mreža, uređenje kanalske mreže, poljočuvarska služba, uklanjanje divljih deponija. Dakle, sve su to aktivnosti i projekti koje smo zajednički
finansirali i realizovali i ja želim i da pohvalim lokalnu samoupravu zato što je proaktivna, zato što kvalitetno sprema projektnu dokumentaciju i na osnovu toga smo u prilici zajednički da finansiramo i realizujemo ove bitne projekte za lokalnu zajednicu. Ali isto tako, ovo je dobra prilika da se pomene značaj agrarnih mera na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. I ovo jeste prilika da se pozovu svi poljoprivrednici iz ovog kraja da konkurišu i da ostvare pravo na bespovratna sredstva, to jest na subvencije kod pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. Imali smo negde oko 30 miliona dinara ulaganja u registrovana poljoprivredna gazdinstva na teritoriji opštine Čoka. Ja verujem da to nije dovoljno. Ja želim da pozovem poljoprivrednike, da ih motivišem, da konkurišu. Imamo dovoljno finansijskih sredstava i svi oni koji žele nešto da investiraju, budite uvereni da će dobiti podršku od pokrajinskog sekretarijata. Upravo o tome govori i sledeći podatak. Dakle, od ovih 30 miliona gotovo polovina ovih sredstava je usmerena bila ka mlađim poljoprivrednicima od 40 godina. Nova mera koju smo uveli 2017. godine kako bismo mladim ljudima pomogli da započnu svoj agrobiznis, dakle takozvani start-up program, onima koji po prvi put registruju gazdinstvo, mogu da dobiju 1,5 milijuna dinara bespovratnih finansijskih sredstava, da započnu svoju poljoprivrednu aktivnost, a nakon toga im i sve ostale mere stoje na raspolaganju. A po svim ostalim merama smo posebno prepoznali mlađe poljoprivrednike i žene nosioce gazdinstava i mogu da ostvare 70%, pa po nekim linijama i 80% subvencija u odnosu na ukupnu investiciju. Dakle, vrlo jasno smo se opredelili da su mladi poljoprivrednici nosioci razvoja poljoprivrede, da na taj način možemo da pomognemo mladima da ostanu na selu i da se bave poljoprivredom. I zato kažem, evo, na taj način imamo desetak novih gazdinstava, desetak mladih ljudi koji su dobili ovu finansijsku podršku i na taj način ostali ovde da žive i da se bave poljoprivredom. Ja vas pozivam da i u narednoj godini pratite sve naše mere, imaćemo dovoljno para da podržimo sve vaše aktivnosti. Nikada nije bilo više para za poljoprivredu Vojvodine nego što je to slučaj od formiranja ove pokrajinske vlade, dakle od pre 3 godine. Nikada više para, iskoristite to. Ako gledam celu Vojvodinu, nekako najmanje iz Severnog Banata poljoprivrednici konkurišu za subvencije. Dakle, eto još jednog motiva da te pare ne odu u Srem, u Zapadnu Bačku, u Južni Banat. Te pare treba u velikoj meri da dođu i ovde u Severni Banat i ja vas pozivam da iskoristite tu mogućnost. Predsednice opštine, ja vama i vašim saradnicima, svima koji su učestvovali u organizaciji ove značajne manifestacije, ne samo za Čoku, nego i za autonomnu pokrajinu Vojvodinu, čestitam na trudu, entuzijazmu, energiji koju ste uložili u organizaciju 14. po redu Čokanskih dobošarskih dana. Želim vam puno uspeha, pozivam vas da iduće godine iskoristite mogućnost da i finansijski podržimo ovu manifestaciju. Sa druge strane, očekujem da nastavimo ovu dobru saradnju, da pripremite kao opština nove projekte gde ćemo obezbediti dovoljno para za vas i da ih uspešno realizujemo. Želim svima nama da se prijatno osjećamo ovde u Čoki i dozvolite mi na svečan način da otvorim 14. po redu Čokanske dobošarske dane. Uzdravlju! Sada nastavljamo sa kulturno-umetničkim programom, a onda će nastupiti ozbiljni dobošari.